Dobrodošli u Stanine recepte. Ja sam danas spremala ove uskršnje zeke od testa. Testo je slano, znači varijanta, nije slatka. A oni su inače preslatki, vizuelno, a i ukusni su. Pa ću vam pokazati način na koji sam ja njih spremala. Od sastojaka mi je potrebno jedno celo jaje, jedno belance, onda četvrtina kvasca ili svežeg kvasca ili 8 grama, pola male kašičice šećera, jedna kašičica soli, 230 grama brašna, 125 ml toplog mleka i ovde mi je za premazivanje jednu žumanci, dodat ću jednu kašiku mleka, susam kojim ću posipati repić i ovde sam pripremila celo zrno bibera, to će biti oči. Pa krećem sa pripremom. Ovo ću pokriti folijom i ostavit ću sat vremena da se testo podigne. Dodala sam otprilike još oko 50 grama brašna da ga umesim jer je testo bilo dosta mekano. Evo oni tako izgledaju, sad ću ih premazati žumancetom i staviti na pečenje 200 stepeni, pa vidjet ćemo koliko minuta, kratko.
Ja ću ih još premazati rastopljenim puterom. Pazeke su gotove, pekle su se na 200 stepeni nekih 20 minuta. Preslatke su. Mislim, vizualno su preslatke, inače je slana varijanta testa. Ovde je repić pobegao na dole, znači treba ga malo još višlje staviti. I eto, to je bilo to od mene za danas. A mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!